koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se na nju. Poštovani gledalci, dobar dan. Ovako ide priča. Današnja emisija je dogovorena pre jedno 6-7 godina, ja mislim da ima. Tada mi je bio gost mladi glumac Uroš Jočić, posle uspeha u filmovima Montevideo itd. I on je tad poljubio Jenny Martin i rekao mi kada ona odluči da dođe u Srbiju i kada on joj da prsten jedne godine, da će biti gosti oboje. I sve si Uroš ispunio. Dobro večer, hvala prvo na pozivu. Da, boga mi, nekako kako smo se dogovorili. Možda je malo duže trajalo, ali evo, ipak sam... Jennifer, uvek ja šta god, to meni ona često prebaci, kaže šta god, jer ti meni kažeš ja sam kriva. Ajde, i sad ću da kažem, ovo nije baš Jenny kriva, ja sam možda kriva, ali tako nam se možda i namestilo. Ja sam odmah da se zna s mladoženjine strane. Molim lepo. Da se zna. Bitno je da smo se mi našli, pa. Gledalci, nek budu na tvoju, nas se to ne tiče. Čekaj, baka upoznala devojku? Jeste. Jeste, šta kaže? Da, sviđaju se. Sviđaju se. Slatka je i simpatična i zna čak i malo srpski, pa su pračakulale tako na srpskom. Tako da za sad ide dobro. To što kaže devojke, boga mi, razvija se lepo, neće baksuziram ništa. Polako, sve što je brzo, to je kuso, pa ja onako tim laganim koracima napred. Jenny Martina, pravo, kako piše u pasošu? Jennifer Regla Martin Castro. Malo dugo. Pre kad smo se upoznali, ali prvo sam zapisao i dok nisam naučio, sam morao to sve lepo. Par puta sam ponavljao, ali pevljivo je. Pritom kao Castro ima neki, i svi znamo, ne znam, Ricky Martin, pa kao Martin. Poveže se Jennifer Lopez, aj malo se poveže i eto ga. Spoji se u Jennifer Regla Martin Castro. Ja sam vas zvala kao par, zato što Balkansku ulicu je porodična emisija, sad je nedelja popodne, i vi mi jeste neka lepa ljubavna priča koja može biti inspirativna i našim gledalcima. Prvo ću u tebe, Jenny, da pitam. Da li se ti sećaš trenutka kad si njega videla? Naravno, ja se sećam. Kao da je bilo juče. Mi smo snimali u Tenerife film Montevideo i snimali smo jednu scenu da je bilo u hotel. Ja izlazim i on, kako se kaže, ide unutra i sećam se da smo se gledali i on mene ovako kao osmekao. I ja dan danas, stvarno, i ja dan danas, ja pamtim taj osmeh i posle toga sam tražila kao, gde je taj mali? I onda počeli smo da pričamo, mene priča nešto na španskom i to je bilo bukvalno prvi put kad smo pričali. Priča na španskom. Poprobao sam malo nešto. Nešto je znao, mogu da kažem. Malo sam tu se trudio, šta da kažem, da šarmiram. Opasno. Neki muškarcima se zaveže jezik kad vide lepu devojku koja se sviđa i na srpskom, na maternjem, a vidi Jočić kako na španskom to uspeo da zavodi. Šarmana. Prosto tako, da li taj osmeh je mene njeno čarao i dao snagu, dao krila, rekao dajte neku reč na španskom da probam tamo da vidim ova mala, da popričamo, da vidim što kažu iz kojih je kuća. Normalno. Ali smo se združili, nekako smo bili, pored Peđe Vasića koji je bio najmlađi stvarno u ekipi, sledeći sam bio ja. I ona je bila, mislim, jako mlada, napunila 16 godina. Da, sam bila 15. Da, ka 16. Kad smo se prvi put upoznali, prosto smo se tako, ja sam imao 21. I onda smo, eto, ja sam bio čovjek zreo muškarac. Prvo smo tako bili mladi i mene svašta nešto zanimalo. Bila mi je simpatična i slatka. Nije meni uopšte ni prvi put kada si me video, ni na kraj pameti palo, da će mi bilo šta krenuti, mislim, u ozbiljni, osim možda eto nekog drugarstva. Ispod, evo, na kraju brak, prosto nisam to očekivao. Ma, ni malo. Neko da mi je pričao tada, mi je rekao, e, vidiš ti ovu tamo, vi ćete biti muž i žena. Ja bih rekao, druže, šta ti pričaš? Ali eto, dala sudbina, putevi gospodnji, ljubav i ovo, eto, desilo se ono najlepše. Ljubav. A kako si podnosio kada je bila premijera Montevidea, svi muškarci su se zaljubili u nju? Pa, boga mi, nekako su videli, iako na početku jesu, primetili su da je ona odvojila ipak oko samo za mene. I onda su oni, naravno, kao kolege, prijatelji i drugari, rekli, pošto vidimo, Jenny ima oko za Uroša, nema mi tu šta da se mešamo.
pustimo decu da budu srećni, nek se druže, pa posle nek bude šta bude. Tako da i eto. Divno, divno. Ajmo prvo da krenemo sa pesmom. Meni je žao, Dženi, što ti danas ne pevaš. I meni mi je žao. Ja bi tebe mazila od mog kolege Ognje Namidžić, on bi meni oprostio, on bi meni oprostio, ali danas malo te boli grlo i tako dalje. A što ste izabrali pesmu Sunce ljubavi od Dženi? Evo, to je Dženi izabrala, hoćeš da kažeš ti zbog čega? Da, ta pesma mnogo mi se sviđa. Imam neke, kako se kaže, memories. A, uspomene lepe vezuju, da. Uspomene, sećam se jedan noć kad smo bili na kafanu, bili su i moji roditelji ovde. I sledeći dan ja sam se vratila u Tenerife i bila sam mnogo tužna, plakala sam. I Uroš je teo da me, ajde da kažemo, iznenadi i naručio ta pesma za mene. I nekako, svaki put da idem u kafanu, pa uvek pitam sa ta pesma, pošto on je to naručio za mene i nekako je... Naša pesma, mogu da kažem. Jeste, da, tako je. Pritom, Jay ima toliko dobrih pesama. Ali eto, kada smo morali da izaberemo neke, evo, izabrali smo baš Sunce ljubavi. Mada svaku pesmu, eto, koju smo izabrali, nas vezuju neke specifične emocije. I prvi put kada je Jenny, mislim, došla u Beograd, ja sam je prvo odveo, mislim, ono, u crkvu da vidi hram Svetog Save i onda u kafanu. Tako da, molim lepo, ja. I odmah se zaljubila u kafanu, zaljubila se Boga mi u hram. Tako da, eto, i kad je ušla u hram, je rekla da tako nekako mirnoću nije dugo osetila i meni je bilo mnogo drago kada neki stranac, pošto oni su naravno katolici, pritom Jenny ide u crkvu, ali neko u Španije, malo na Tenerifima, evo sad da ne pričam za peninsulu, što kažu, idu u crkvu, ali imaju sad malo, eto, drugačiju veru u smislu, mi neko kao da idemo više, mi više poštujemo običaje, mi više tako da palimo sveće za zdravlje, oni prosto odu, eto, tako nekad kad moraju. Sipak more, ok. Da, ostrvo njima je sve turizam, tako da i eto, onda prvo crkva, pa onda kafana, ali svidjelo se jedno i drugo i to mi je drago i zbog toga, eto, za uspomenu Jenny na jedno od omiljenih pesama, Sunce ljubavi. Bravo. Stefane, možemo? Kad pogledam iza sebe, sve je crno osim tebe, jedina si svetla tačka ti. Bio sam na krivom putu, sto grehova u minutu, onda kad ti nisi bila tu. Trezan svatih isprve, da sve su sem tebe bile kurve kojih sam se stideo. Ani ja nisam svetac, već običan slepac što kraj oba oka nije video. Da si ti, samo si ti Sunce ljubavi, da si ti, samo si ti, Sunce ljubavi. Hvala puno. Bravo, bravo. Ali prava, Srpska snaga sad ovo peva i nisi vidio jednom momentu kao samo si ti to. Ja sam mislio da li ću uzmem čašu, neko da je razvijem. Osetila sam muziku. Pa, emocija se osjeća, da. Je naučila nešto da popije, neku rakiju, nešto? Pa, da, da nešto... Ja sam čula da to je dobro sa grlom. Mnogo je dobro sa grlom, dobro si čula. Dobro si čula, dobro. Odlično si čula. Rakica, ma sve leči. Sve leči. Sve leči, sve leči. Reci mi, Jenny, milju u kojem si ti odrasla, mama, tata, Španija, Ostrvo, Tenerife, ne malo dočaraj. Tenerife, mama, tata, pa šta konkretno, šta bi mogla da kažem? Imaš brata, sestru. Imam od tatine strane, imam dve sestre, imam jedan brat. Moje sestre su na Tenerife i moj brat živi u Miami, ali oni su stari od mene. Onda kad ja sam otišla, moji tati i mama su ostali sami. Ali nisam otišla sad prvo, ja sam studirala na fakultetu u Madridu. Ti si živjela u Madridu, dobro. Kad sam imala 17 godina, onda nekako su se navikli da ne budem kući. I zbog toga vam verovatno nije bilo toliko teško kad sam ja odlučila da dođem da živim u Madridu. Kako si im rekla prvi put kad si išla u Srbiju?
Pa, oni su očekivali. Jesu, znali su da se zaljubila. Kada su videli koja veza imamo ja i Uroša, pa su očekivali da u neku momentu to će da se desi. Znali smo da Uroš neće da živi u Tenerife, on je ovde radio, ima posao, karijeru, pa nije bilo to plan. I onda su znali, ok, ako oni hoće da bude zajedno, pa Jenny u nekom momentu mora da ide da živi tamo. I onda su znali. Su plakali mnogo kad su te pratili? Moja mama, ja nisam to videla, ali moja mama mi je pričala da kad oni su me vozili na aerodrom, mog tata ide u moju sobu, sadvara se i počeo plaće. To ja nisam videla i nikad on nikad ne plaće. Nikad ne plaće? Da. Ali kaže plaće. Plaću, plaću, ali... Plaću, ali kriju malo. Jesu bili u Beogradu? Kako ne, da, bili su, boga mi, dosta puta, bili su ono 5-6 puta. Vole? Da, obožavaju. Obožavaju, stvarno obožavaju, da. I mi samo nekad teramo, ajde nešto, daj, reko, tas te uzmi neku ovde kućicu, neki stančić malo da budeš blizu, ali vole, vole, vole oni naravno Tenerife, ali ovde im prija. Prija im da dođu, prija im energije ljudi, prija im hrana, prija prosti malo da se promeni. Tamo je stalno toplo i nekad im onako, nedostaje malo hladno vreme, pa tako gledaju, kad je ovako, evo ovaj period je malo nešto između, nije ni previše hladno, ni previše toplo. Za neku jaknicu sviđa im se, vole zelenilo ovde po Srbiji da šetaju, išli smo i po planinama. Mnogo je slatko, pošto oni tamo nemaju jakne. I kad prvi... Pa ni ja nisam imala kad sam došla. I onda svaki put da oni dođu, oni kupe, kako se kaže, jakne, kako se kaže, rukave. Nema, nemaju tamo. I to je kao nešto experience, kao nešto... Egzotika. Egzotika, da, da. Jeste. Tako da su bili, sviđa im se, ali i mi volimo da odemo tamo. Misli, kad god imamo vremena, što da ne, malo uživamo, malo odmorimo, obiđemo, što kažu, tazbinu, rodbinu. Da, lepo nam. Ete, ja ga vole kao zeta. Obožavaju. Obožavaju, a? Da, baš je dobro. Volim, ja njih su super, su cela njena familija. Kako izgleda prvi susret? Kad si još u kuću? Prvi susret, u suštini mi, ja sam upoznao njene roditelji pre nego što smo Jenny i ja počeli da se zabavljamo. Ja sam ih upoznao i na Tenerifima kada smo prvi put snimali, kada smo počeli Jenny i ja da se družimo. Tate i mama, pošto ona bila mlada, 15-16 godina, ajde ja da odem tamo da vidim i posle snimanja ti ideš da se družiš sa tim glumcima. Ko su ti ljudi, mislim, odakle, šta, kako. I sećam se da mi, kada smo nju zvali da dođe, onako preko dana, mi smo bili smešteni po tim kao kućama sa bazenom, onda je ona došla sa roditeljima da se sa svima nama upoznaju i mi smo želeli isto upoznati njene roditelje, zašto da ne, da vidimo da sad ljudi kažu iz svog iskustva kako je živeti na Tenerifima, šta oni rade, mi smo tad prvi put došli na takvo neko ostrvo. I sad i radimo i pritom tamo vidimo neke palme, nešto ostrvo malo tu blizu, Sahara, Afrika, pa zanimalo nas, imaju vulkan na sred ostrva, tako da smo se združili prvo malo sa roditeljima i i onda smo ovako sa njom se družili dalje, a tate nju pratio na snimanjima, bio je tu, tako da sam je od njih znao ranije, ali ne znam, evo nek Jenny kaže sad kad im je ona saopštila, jel da tu sad postoji nešto, ja ne znam kako su reagovali sad, da li je to bilo dobro, da li... Reagovali su mi dobro, uvek su te volili, uvek su rekli da si, pa da znaš, da si novo dobar, da zvarno, odmah su videli da imamo neku hemiju, da. Ali od početku, naravno, oni nisu bili sigurni da li će ovo iskreno da radi. Da, da uspe. Mnogo smo bili daleko. On je bio glumac, ja ovako tamo na Tenerife, pa mog tata uvek je bio kao, ajde, kao, može, ali nemoj puno da se... Kako bi mogla to da kažem? Da se nadaš. Da se nadaš, pošto... Znamo mi svi ti šarmantni glumci šta oni rade po Beogradu. Ali ja ništa toga nisam slušala, ja sam se zaljubila i ja ne, ti nemaš pojma papa, kao bit će to sve u redu, kao mene voli. I na kraju sam bila ja u pravu. Naravno. Dobro je što je tako bilo. Tako je, tako je. Donja, šta je prva priča? Prva priča je godina rođenja Uroševa, 1989. Jao, Bože, što ste lepi. Da vidimo šta se to bitno dešavalo te godine. Premijera filma Hajde da se volimo. Drugi deo. Pet sajde uz divni. Josif Tatić. Star narod. Pa nisu stariji od nas Soraba, koji smo pre 2 milijarde godine iz Vaseljene došli. Kaj? Pa ste onda došli vi Heruvati. Pardon, gospodin, sperzija. Pa su tek onda došli i Liri. Naravno i pesme Jugoslovenka. I znaš ko je Brena? Znaš, dobro. Znam.
Zahvalan sam mator Jennifer, a? Vidije. Vrena, kraljica. Da. Filma Vreme čuda. Da. Rekla sam se da ne znam. Ne znam. Neka skitnica. Nije skitnica. Nego šta je? Zar skitnica čini to što je on učinio? Šta je on tu učinio? Vratio nam Lazara. Osmi studijski album Đorđe Balaševića, Tri posle rata druga i pesme Devojka sa čardaš nogama i Demo. I vodi me u svoj plavičasti dom. Jedan demon me razvali, neki bi to prosto tugom nazvali. Nije to šta je tuga za demon. Ej, prospiko se pune pole, ajde. Pašuj nad dvama rogama, opla, digni suknju iznad kolena. Znam da kriješ čardaš u tim lepim nogama. Jo, divna godina koja se rodi. Kako si bio dete, Uroša? Jo, roditelji kažu da sam bio jako nemirno dete. Baš jako to, nemirno dete. Da, ja isto ne mogu da vjerujem. Ne, te ali baš fini. Se bio divan, divan jedan momčić. Ali da, bio sam jako nemiran. Znam da, da su imali problem sa mnom, da nisam hteo da jedem. Da, da, da sam tražio da me voze u kolima da bi jeo i da sam tražio da me vode u kafanu. I znam da mama je rekla da u kafani sam volao da jedem i to, kaže, pojedem tri ćevapa, ona bude srećna kao da sam pojeo prase. E, tako sam bio sav mali, mršao. Mislim da sam imao tipa 17,5-18 kila kad sam pošao u prvi razred. Da, da, da. I sećam da sam tako malo pravio probleme, verao se po drveću. Isto se sećam, na primjer, mi smo živjeli ovaj u Lazarevcu u zgradi jednoj. Aha. I moja ta jedna komšinica je živjela ovaj na trećem, četvrtom spratu. Aha. I sećam se, ja sad nećem tačno, ali sećam se po priči moje mame, da jedan dan na to mama nešto pegla po kući i zove komšinica, ispostavi se, kaže, Ljiljo, kao, molim, kao, Rado, kaže, šta je bilo? Ja, evo ga, tvoj sin ovde, kao, de ovde, kod tebe? Kaže, ne, ispred prozora. Kaže, kakav prozor, ti si na četvrtom spratu? Ja se popio na drvo. I bukvalno sam mi došao, bukvalno kod prozora. I žena kad me videla, misle da ću da padnem, to nije bilo ni drvo tako stabilno. Tako da, eto, volao sam da se verem, da se kostimiram u Spajdermena, Supermena, da pravim kolibe ispred zgrade, da dovodim kučiće, mačiće, kao da ih čuvam, da ih hranim, da pravim tamo azil. Tako da, svašta sam nešto radio. Tako da se sećam, to znam da se ta tata bio naljutio, ali mislim šta ću, bio sam dete, pa mu je posle bilo i simpatično. To se sećam, kažu, mi smo tad, kaže, kupili novog Fiat Una. Kaže, ali tad Fiat Uno bio fini, autić, sve to, ti je bio beba mali. I mi smo imali, ti se volio da si igraš sa raznoraznim igračkama, kažu, imao sam neku malu sekiricu koju mi je deda, ja mislim, napravio, koja je bukvalno bila kao prava sekira, ali nije baš bila naoštrena, ali onako metalna, mala, i ja se volio s njim da si igram. I znam da je u mesari radio jedan čika, Brka, zvao sam ga Brka, i tate dalje otišao da sipa nešto gorivo, mama otišao da mu da pare, ja kako su me napred držali, da li je tu bila instrumentabla i volan, i ja sam sece bka meso, i celu instrumentablu, onaj volan, sam im upropastio, da. Tako da, šta da se radi. Deda bio junak detinjstva, kada se sećam prošle emisije. Jeste. Ja, mislim, i baka i deka, i sa očeve strane, i sa mamine strane su neko moj heroj, pošto baka i deka s mamine strane su još uvek živi. Oni su iz Beograda, oni su selo Rakovica, Beli Potok, a baka i deka sa tatine strane, koji, nažalost, su preminuli davno, oni su bili u Lazarevcu. Sad i jedni i drugi su me odgajali, s tim da ja, kad sam živo u Lazarevcu kao mali, bio sam više sa bakom i dekom od tatine strane, a onda za vikende, na primjer, ja dođem ovde, pa ostanem onda ovde dve nedelje i onda sam imao ja konekciju sam jednim i sa drugim. Na primjer, sećam se sa dekom, sa tatine strane sam volao najviše da igram ono karte, tipa tač neki, remija, a ovamo sam sa bakom, ne znam, volao da idem da krademo kukuruze. I to mi je bio trip i baba, mislim, baba ode i kupi mi kukuruze, ali meni je bilo slađe, nešto ja da ukradem. Pritom, ajde da kažem, ukradem, mi smo to pozemljivali od komšije koji je preko puta. I sad, ali meni je to bio taj
čitav taj ritual da se mi krijemo, da ilegala. I sad se baka mi je pričala, kaže, ajde da te vodim ja da krajete kukuruze i ulazimo mi u kukuruze i u nekom drugu da li je baka 2-3 koraka otišla napred, ja je nisam vidio. Ja počet se derem, baba, gde si, ne mogu sam da kradem? Ona čuti kako prođeš da kradeš, ne možda da se dereš, razumeš? Tako da, ja mislim da sam imao samo jedno onako lepo i srećno detinjstvo i mnogo sam se igrao, ali nekako mislim da se igram još uvek. Možda se igra smanjila, ali ne prestaje. Tako da i drago mi je zbog toga. Neko sam uvek gledao da ima vremena čovek da odraste, da ima vremena čovek i da bude i stari i da bude... Sve ima vremena. Ali nekako to dete i ta igra više neće doći. I to stvarno neko što sam i stariji, ako mogu da kažem to ozbiljnije shvatam... Kako ti imaš te godine? 32. 32? Nije ni malo, mislim, realno. Da, 32. Tako da prosto, to su neke ozbiljne godine. Mislim, ljudi u mojim godinama ozbiljne su neke stvari radili. Ozbiljne. Pa dobro, i ti si ozbiljne stvari radili. Pa dobro, kupu, da kucam drvo, okej, ovo za moju branšu i to sve. Ali meni fascinantno, ti si, znači, 32, ti si imao 12 godina kad sam ja počela da emitujem Balkansku ulicu. Čoveč. Da. Viš ti to. A ti, Džani, jesi bila dobra dete? Da, mogu da kažem to da. Ne, zvarno, moja mama mi je rekla da sam bila mnogo mirna. Toliko mirna da ljudi nisu verovali kao ova dete, kao šta je, nešto je pogrešno za njom. I moja mama mi je rekla da jedan put moja profesorka, kako se kaže? Profesorka razredna, učiteljica, jesi bila mala, učiteljica. Da, učiteljica je zvala moji roditelji da hitno da dolaze u školu i oni su mislili da nešto sam uradila ili da nešto se desilo. Konačno nekog dopasta. Da. I oni kao šta je uradila Jennifer i utičel, kako se kaže, izvinjavam se? Učiteljica. Učiteljica je rekla kao... morate da malo pustite dete, kao deca tu se igraju i ona ovako kao neće da se igra, neće da se isprlja. Oni igraju, ja nema šanse, ja tu da trčim, da ne. Ja sam i dan danas sam takva. I zbog toga mislim, jeste, i zbog toga mislim da sve se plašim. Uvek moji roditelji su previše možda, kako se kaže? Bili zaštitnički nastrojeni. To i onda dan danas ja sve se plašim. Previše su bili da... Zato si ti našla jednog muža koji je hrabar, muževan, stabilan, odgovoran. Tako je. Treba još nešto kaži. Razbijamo strah. Za sad je okej. Koju ćemo sad pesmu? Da presečemo. Može. Hoćemo, Stefane. Stalno kada saspim, sasvim oči govore loše stvari, samo me to radi, samo kaži kada i gde. Ja ne mogu da prestanem da biram tebe, diram tebe, u sobi uvek ima puno dima, pepe, dima, pepe, i nešto kao da me celu kida, kida, tvojim glasnom tonovom mi svira, bebe. I gde smo sada mi? I gde su snovi koje ćemo zorom shvatati? I kako smo to vi? I ti bi samo, ti bi samo da me gledaš, da se ne daš, ti bi samo da ti sijam, samo da ti sijam. Vidi, blisam noću za tebe, ti mi sviraš, ja ti stalno igram, mrakom prijaš dalje od mene, da ti sijam, samo da ti sijam. Vidi, blisam noću za tebe, ti mi sviraš, ja ti stalno igram, mrakom prijaš dalje od mene. Hvala. Jesi išli nekako psihologa, ne kao zajedno, nego iskoristi usluge psihologa nekako? Nisam. Ja jesam. Ja jesam. Sad može, da. Jesi. Ja jesam kad sam bila mala, imala sam, kako se kaže, kao... Fobiju, strah?
Ne, kad sam sanjala avioni. Okej, pa kako to da objasnimo? Svako večer je imala taj strah da je sanjala jedan te isti san duži jedan vremenski period i onda je išla da porozgovara. Da, pošto zvano sam počela da ima neku foviju za avione i onda otišla sam kod psikologa. Pritom oni na Tenerifima imaju kuću, mislim, stan jako blizu aerodroma i često proleću. Ja mislim da i možda i zbog toga negde. Pa onda svako jutro se čuje da prođe avion. I dalje to nje negde i posvezo dok je spavala, pa je nešto ušlo tako malo. Ko zna. A sad avioni... Dunja je psiholog, ne samo novinar, već je psiholog. Postavi pitanje. Pa sad ćete u suštini vi da budete psiholozi kad vam postavimo ovo pitanje, da vas čuju ljudi koji imaju negde sličnu situaciju vašoj. Negde će svaki psiholog na početku reći možda se te suprotnosti privlače, ali se sličnosti zadržavaju jedno pored druge. I tu se naravno misli na te neke one fundamentalne vrednosti, vaspitanje, pa i ta kultura i stil komunikacije. Kako se ophodite jedno prema drugome? Sve to što ste nekako posmatrali u svojoj porodici. Jel' tako? I sad, pošto ste vi iz različite kulture, ja znam mnogo više parova koji nisu uspeli zbog toga. I sad hoću da lepo vi kažete koje su neke bile najveće poteškoće u svemu tome što ste iz različitih kultura i kako ste to prebrodili? Dobro ti je pitanje. Kao da si se školovala. Pa, onako. Jens, hoćeš ja kao i dami da prepustim ili... Možeš ti. Možeš ti. Da čujem šta ćeš da kažem. Da vidimo šta ću ja da kažem. Pa u suštini najvažnije je ljubav, tolerancija, razumevanje. To je stvarno, ja mislim, te tri stvari. Bez toga nema ništa. Mi smo bili hiljadama kilometara odvojeni. Mislim da nije postojalo to poverenje, verovanje, ta neka istrajnost, mi ne bi uspeli. Da smo mi kreirali u svojim glavama, mislim, kakve god ljubomorec, ovakve, onakve, gde ideš, šta radiš, opet bi u tome, u startu bi imali problem. Ali neko misli da smo stvarno i Jennifer i ja, evo, ja sam stvarno imao sreću da stvarno sretnem nekoga kao što je Jennifer, gde ona mene ni u jednom trenutku nije želela da promeni. Znači, ja stvarno, mislim, ono, nisam sad imao mnogo devojaka, ali znate kako... Realno nije imalo tu šta da se menja. Nije ona dobra, već si ti savršen i šta će da menja. Pupu, da kusam drvo, hvala, ali ne bi se ja baš složio sa tim. Ja znam stvarno da ja sam i komplikovan i znam da budem nekad jako težak, iako to možda ne deluje na prvu loptu. Stvarno, mislim, nije istino kao i svi, svako ima neke svoje, bilo i žute minute, neka svoje drugačije shvatanje. Drugo je to što se ja, na primjer, nekada trudim da stvarno na tebe i svuda, da budem normalan, kulturan, pristojan, opušten, nasmejan. Ko zna sad šta ja u sebi krijem, kakve problem? Mislim, ne krijem sad ja nikakve skelete u ormaru, ali prosto svi, svako ima neki svoj fazon. Svako hoće nekih svojih možda, ne znam, 5 minuta se iskulira, da ne priča ni sa kim, da radi nešto što voli. Prosto je to tako. Ja stvarno nikada nisam ni želeo, ni kada sam upisivao glumu, da budem popularan ili da me ljudi nešto znaju. Ja sam samo želeo da radim to što volim. I sad nekad ja ne kažem da meni to, na primjer, smeta, ali prosto daje određenu i ozbiljnu dozu odgovornosti da ta neka deca, neki ljudi koji me gledaju, da ja treba sad nekom da dam primjer. Iako možda ja možda želim da idem u iscepanoj trenerci, da šetam svog mopsa, onako krmeli, ovako, da idem ovde, da idem, da se opustim, okej je sve to, ali prosto tu dođu neka deca, da se slikamo doma, ne mogu... Ali to je toliko divno i toliko, ja mislim, svi bi trebali tako da razmišljaju, a ne razmišljaju svi. Ti činiš već godinama nečije detinjstvo. Ti si naredan glumac pozorišta Boško Buha, između ostalog. I to je jedna ozbiljna odgovornost. I moje dete sada ima, kao što je imala, imala je neke druge junake, kao što su bili, sada ne spominjem, koji ima 10 godina. Ja želim da vidim tog junaka mog deteta takvog. Hvala puno, stvarno. Ali baš takvog. Tako da to je, mislim, to je meni divno i to meni stvarno i daje i snagu i posticaj da ja nastavim da se bavim ovim što se bavim. Ali da ne skrećemo puno sa teme, znači razumevanje, ljubav i realno i sreća.
Sreća je veliki faktor, da se ne lažemo, tako da nama se nekako sve lepo namestilo, skockalo, da li kada uđeš u vezu iskreno i otvoren i čist i bez laži. I druga stvar, nedavno nam je bio gost Dušan Mandić, vi ste se mladi našli i nekako je lakše zato što se razvijate jednu uz drugu i ja verujem da si ti sad mnogo zreliji uz nju nego... Jesam, istina jesam, tako da... Znači, jeste ona tebe mijenjala samo malo suptilno da ti to ne primenjaš? Moguće da ja uopšte nisam osjetio te probleme. Ipak je to neki mediteranski duh koji se može sresti i ovde u Šumadiji i španski i tako dalje, mnogo lakše nego da se zaljubi u neku holanđarku. Moguće, da, moguće. Da, moguće, moguće. Mi smo stvarno po temperamentu slični. Pogotovo mama kubanka, što kažu, to je ta vrela krv, sangre, caliente, nema to. To je to. Ima nešto, hvala Dunja, ima nešto što te nervira u Srbiji ili kod Urožne, neki deo našeg mentaliteta koji ti to ne možeš baš da podneseš. Ima nešto da me ne... Ne, od tebe... Ne, ti si dobar, ti... Nema ništa da kažem zvarno tebe. Ali nešto koji me nervira u Srbiji, to je nešto možda da nije velika stvar, ali mene to nervira. I je kako ljudi, ovo moram da gledam u kameru, kako ljudi ne može da čeka kad se vozi, kako ljudi se nervira kad voze, kako, na primjer, ti staneš na žutu i onda odmah neko te zvira, ja to ne razumem uopšte. I bi pitala da ljudi malo više imaju tolerancija, razumevanje itd. Naučila ti da psuješ? Na srpskom. Da. Jer psuješ? Mnogo. Ali sam ja ovdje rekao, slušaj, Jennifer, ovo je jedna ozbiljna emisija, kulturna. Da. Molim te. Imali smo par anegdota sa tim mini psovkicama. Ja sad ne znam, evo, ja ću da ispričam jednu anegdotu. Ako nek se stavi pip, ako sme, evo, Jennifer, ti izvini. Nije ova mnogo tako masna, što se kaže. Sjećam se da je Jennifer dobila jedan poziv. To je bio jedna ponuda za posao. I to je bio stvarno onako jedan onako fin posao što se tiče pevanja. I mi prosto i na početku ove naše veze, ja sam živeo sa svojim bratom Jovanom, ona je živela sa nama i pokupila je malo taj, pa ne kolokvijalni, neću reći ulični neki način izražavanja, ali donekli sa slengovima itd. Samo sam to čula. I znam da je dobila taj razgovor i ja kao sedim i slušam i ona priča, jao, pa stvarno, da pevam? Ma ne seri! Iako je niže! I ona me gleda jer ona mi misla da to na spanskom en serio znači ozbiljno. Da, no liči. I ona kad je rekla, pritom stariji čovek, gospodina, i ona stala zbunila se, sad ne vidi šta je loše. Ja nisam znala šta se dešava. Izvinite, niko nije ta reč. Hvala, kaže, nije ništa, daj meni. Ovo je tako da imali smo još par situacija nekih sličnih, ali na kraju smo uspeli da iščistimo te loše reči. Priča kao dama. Ili se trudim da pričam kao dama. Ovde pričaš savršeno. I odeća se sa srpskim. Svaka čast. Hvala. Svaka čast. Treba mi još malo padeže, gramatika, mnogo mi je teško. Šta te briga za padeže? Znam ja neke koji su rođeni ovde pa ne vladaju padežima. Tako da, opusti se. Hvala. Opusti se. Uopšte ne treba da trošiš vreme više na srpski. To je to. Hvala vam puno. Ima simpatično, to je, da, tako je specifično, lepo. Tako da, ja joj kažem svaka čast. Naš jezik je težak, realno. Jako težak. Nisam joj očekivala da, mislela sam da ćemo morati na engleskom, ali tako da pričemo. Neki subtitle. A volim ja, volim da se trudim i da vežbam. Ako već živim ovde, pa što da ne... Šta ti je lepo u Beogradu? Sve. Evo, zaljubljena žena. Jenny, lepo te pitam kako žena, šta ti je lepo u Beogradu? I ljudi, i grad, i hrana. Sve mi je lepo. Pogotovo kako je živ grad. Ti u Tenerife, kad ideš, ne znam, u 11 u noć, nema nikog. Ti ovdje ideš u Nez Mihajlova, vidiš kako ljudi se šetaju, kao živ je grad, ne, zviđa mi se, ne bi se vratile u Španija. To voliš najviše, kad odeš kod Uroša, vi šta najviše voliš da jedeš, što ti spremaju? Šta najviše volim da jedem? Evo, kaži se, slobodno. Pa, Uroš ima neki specijalitet, on to je tvoj recept. I moj možeš, a možda kažeš i od mame i bake, slobodno, da. A, sarma. Sarma? Sarma. Znam da bakinu sarmu, da je to numero uno. Jeste. Pa sarma bi rekla, okej, pečenje je to, ali to je. Se reka baka za snahu?
nema greška. Da sad, kao, ne kažu da ja umjesto Baki hvalim, ali mislim da je Baka jako zadovoljna. Zadovoljna, i da je ponosna na Jenny i da je stvarno da je zavolela, jer mislim da je stvarno umiljata, fina, iskrena, dobra. Jeste. Pritom su i roditelji njeni zavolili moju babu i dedu. Svaki put mi kad se čujemo, danas smo baš išli da obiđemo baku, deku, roditelje i onda oni znam kad čuju, pozdravi deda Branko, znam kao moj deda Branko, deda Branko, Branko. I onda je zapamtio kad prelazimo s Ajdoro da nekad idemo preko Brankovog mosta i onda kaže, tvoj deda most, rekao, nije, ali okej, nije ni bitno, nije mene. Jo, predivno. Tako da, sad smo svi jedna kao velika srećna porodica. Dunja, šta je druga priča? Imamo još neku priču. Hoćemo priču ili ćemo priču? Ajde, priču. Ajde. Da vidimo priču. Godina rođenja, Jenny. Jenny. A? Verujem da ti nećeš znati ove stvari, ali verovatno. Kad se ti rađala tamo u Španiji, da vidiš šta se kod nas dešava. Tako je. Da vidim. Premijera filmova Ubistvo s predomišljenja, tragedija. Gde je to? Podaleko. Što nisi u bolnici? Nema mjesta. Nas lakše će ambulant. Pa gde ćeš da spavaš ambulantno? Snaću se. Los Angeles. Please, dajte mi druga vladu divca. Yes, divac. Thank you, drugarice. Thank you vam. Vlado Burazeru, Ćira ovde. Kako si? Šta ima? Ćao, Vlade. E, slušaj, jesi ti pitao Magic Johnsona za joj? I Kemal Montano je prvi put otpevao, nije htjela, i jedna noć u decembru. Sve moj ljubav, moja djela, nije djela, ruke moje, svoju ljubav, nije dala srce svoje. Sada i Kemal Monteno, i Nebojša Glogovac, i Branka Katić, i Bora Stjepanović, i Bogdan Dikli, svi su mi bili gosti i onda ja se ovako raznežim, onako, dođem i da zaplačem. Vjerojatno prolaznost tog vremena. Pa, što kažu, svako vreme nosi svoje breme. Tačno. A ovo vaše, kad imate 30 i nešto i kad treba baš da najviše ponesete, nije ni malo lako. Pa, što kažu, verovatno svako ono sa 30 godina kad tako kreće onako ozbiljno u život, ovo nigde nije lako, ali... Sreća, ljubav, tolerancija, želja, strast, ambicija, uvek nekako valjda mora negde tu na dobro da izađe. Mora, ali stvarno mora. Ja mislim da mora. Ja se i ranije sećam, neke kolege su govorili nekad kroz šalu malo starije, pa ne znam, snime prvi film gde su glavna uloga, kažu, e, pustite vi mladi, vi ste svi talentovani, vi ćete proraditi. A mi za nas čekamo jednu šansu, kažu, da uhvatimo to i da isplivamo. Ali ko zna, ja stvarno isto tako mislim da gde god ima talenta, gde ima vrednosti, da to kad tad ispliva na dobro. Mora. Može čak desiti da Jenny nešto snimi i postane popularno i od tebe i od mene. Ja bih voleo to, pa mislim, već u kraju kod mene ja nisam Uroš, ja sam Jenin dečko, sad Jenin muž. To je to, ja ne znam drugo šta. Prosto, da, preko Instagrama znam da ima jako tu populaciju tih tinejdžera. Koji tema se baviš? Kaj je influencer? Fashion, beauty, kozmetika, da. I na srpskom pričaš? Da. Dobro. Da, i tako sam dosta naučila. Ja kažem, ja sam sa mladoženjene strane. Vidim. Kao vidim, ali kao. Dobro da si lepa. Vidim. Dobra, lepa. Neću ti više dolaziti u emisiju. Pritom, dobra, lepa, i moram da kažem, zna da kuva. Zna da kuva. Da, spremala mi je i paelju, i razne neke potaže, i ovo, i ono, i neka mesanca, i ribu, i sve. Tako da, dobro. I si zadovoljan muškarac. Da, jesam, stvarno, ne mogu reći. Jesam. Da ne menjamo. Nećemo.
Čuti, čekaj šta se još treba da te pitam. Da, pozovi gledalce koji imaju decu uzrasta to, buhu, da tvoje predstave dolaze, tako je, 4, 5, do... Boga mi, do 14-15. Sad, naravno, pozorište Boško Buha ima i večernji repertoar. Ja, to je druga imamo, da, i ove fine večernje predstave. A sad, što se tiče dečjih predstava, znam da je malo situacija što se tiče korone drugačija, čudnija, da mi ne možemo da primimo pun kapacitet gledalaca publike, ali moram da pozovem ljude da dođu da pogledaju Hajdi, predstava Hajdi u režiji Đurđe Tešić, koja nam je stvarno onako emotivna, divna jedna predstava, da dođu da pogledaju predstavu Juga Radivojevića Mačor u čizmama, koju je pisao naš upravnik Igor Bojović. To je jedna onako hip-hop rap opereta sa onako ozbiljnim glumcima. Samo ću reći Zoran Cvijanović, Viktor Savić, Aleksandar Radojičić, Borka Tomović, Katarina Marković, pa kao i moja malenkost, ja se tu pojavljam. Tako da, eto, da dođu da nas gledaju. Aladinova čarobna lampa, uvek aktuelna. I sad se još i već neke predstavice spremaju, ali naravno kako nam mere dozvole, koliko imamo salu slobodnu, pošto još uvek mi nismo u Buhi, u onoj našoj kući na Trgu Republike 3, nego igramo sve predstave Ustanovi kulture Vuk Karadžić. Tu smo za sad i evo, mislim da, pored svih ovih problema koje ima i država i bolesti i ludila, i mi se borimo šta ćemo za našu stvar, za našu kuću. Nadam se da ćemo se što pre tamo vratiti, ali dobro, mi gruvamo, što kažu, punom parom, radimo na novim predstavama, obnavljamo stare predstave. Koliko godina već? Pazite, moje dete je bilo malo kad je Buha prezatvorena. Ja mislim, ima 6-7 godina, sigurno. Tako nešto, tako nešto. Moglo se to pozorište srediti, izgraditi. Jeste, jeste. Tako da, eto, čekamo, ali ništa. Mi igramo i dalje predstave, primamo i dalje publiku, tako da, eto, dođite. Boško Buha vas uvek prima, što kaže, ovako, raširenih ruku. Dunja, imaš još neko pitanje? Imam. Ajde, dođite pitanje. Stefane, šta ste još hteli da vam peva, Stefan? Ajde, mili, da vidimo šta. Ed Sheeran. Skitnica je jedna od mojih... To ćemo da završimo. To ćemo da završimo, može. Onda može Ed Sheeran. Ed Sheeran, a ćemo to. Ajmo. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off your feet, will your mind still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from my cheeks? Darling, I will be loving you till we're 17. Baby, my heart could still fall as hard in 23. And I'm thinking about people fall in love in mysterious ways. Maybe just a touch of a hand, or me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Your head and a beating heart, I'm thinking out loud. Baby, we'll find love right where we are. Maybe we'll find love right where we are. We'll find love right where we are. Odličan si. Kako si zaprosio? Ili ona tebe zaprosila? Pa ja sam zaprosio Jenny, da. Da, da. Nisam nekako... A pozivnju kao to? Da, da. Ipak je što kažem na Balkanu tradicija da muško zaprosi damu. Prosto to je nekako... Jeste. Molim lepo. Ja ne znam u modernim sad ovim drugim zemljama da li je verovatno i... Ili ima i obrnuto, ali više. Ima i ovde sve. Dešava se, da. Verujem. Da devojke jure mladići. Verujem, verujem. Da, naravno. Ali mi je ovako nekako što kažu bolje, lepše i prirodnije, tradicionalnije. Tako je.
sećam se da znam da taj dan sam gledao kada Jenny nije kod kuće da mogu da malo izaranžiram, da ubacim koji cvet, pa malo balone, pa malo neke tu medice. Lepo sam ja to izaranžio, ne mogu da kažem. Mislim, lepo. Jenny je rekla da je bilo lepo. Ja sam se trudio. I sećam se da sam se bio lepo sredio, da sam je sačekao nešto da dođe sa posla, da sam je odveo u jedan od naših omiljenih restorana, da pritom ono ništa nije sad mislila da je tu. Ali vidio, ja sam nešto lepo obukao i kao, pa, okej, mislim, pošto obično se ja oblačim normalno, ništa sad. Ja sam bila regularno obukla i ono u odelo. I ja nešto, dakle, šuljica, molim lepo, sako, ovaj odvoj, tamo dajte, sve redno kako ide, muzikica, ovo ni ništa, kao ćemo da idemo kući, ništa, ajde, sve kako treba. I ja kao, ajde, uđi ti prve dok ja nađem parking, dok nešto, ovo, ono. I ja sam znam da ona kad uđe, da će da se iznenadi, da vidi sad tu balone, srca tu sve i sad. To je bio novembar, njoj je blizu bio tu rođendan. I ona zna da mi je rekla kad je ušla da je mislila prvo, je li moguće da je pogrešio dan kad mi je rođendan? Da, iznervirala sam se. Bila pa zvonu, šta baloni, pa za tri dana mi je rođendan, ono je moguće da... I ja sam da čekao nju da ona uđe, da malo ode do dnevne sobe, tu sam je ostavio šampanjac, jedno pisamce, gde sam ja tu nju svašta nešto lepo rekao, i da je ona pola čitanja shvatila u stvari o čemu se radi. Ja sam čekao da ona uđe u dnevnu sobu, da pobegnem do naše sobe, da uzmem gitaru, pritom ja ne sviram, ni znam da sviram, ali Jenny svira gitaru, imamo gitaru kući, ja sam prosto nešto, eto, izimprovizo. Neku pesmu što sam u tom trenutku, mislim, ritam što sam u tom trenutku za nju smislio, i prosto, eto, sam rekao isto ti nekih par lepih reči, izvadio prsten, naravno, kleko pored nje, i pitao je čuvene reči da li bi mi činila zadovoljstvo. Na srpskom. Da bude razmišljao sam dugo, to je stvarno dobro pitanje, na kom jeziku će biti, da li na španskom, da li na engleskom. Engleski mi je to mnogo iz filmova. A mogo si se podruditi na španskom? Pa, hteo sam, ali smo postoji pričali malo na španskom, ali prvo sam bio po zonu. U Srbiji sam uvijek zamislio da zaprosim devojku na svom jeziku. Rekao, Jennifer, izvini, ali... Prirodnije ti je. Prirodnije mi je, da, nego tu sad da zamučkujem, da casado, marida, mujer. Rekao, vidi, puf, šta budeš moja žena. Molim lepo, tako da, eto, bilo je fino. Ali ja sam te odgovorila na srpskom isto. Da, ona mi je rekla, da, da. Da, si rekla. Ja sam odgovorila, bukvalno, da, naravno, da, da. Bukvalno, da, tako rekla. A i ovako za zuze i pola kad plaćem, da. Ja vam, Bože, kako je vaša priča divna. Ja bih volela da je svi vraćaju, slušaju, zato što uvek je ljubav, priča o ljubavi divna, ali u ovo vreme je, ja mislim, ima i isceliteljsku moć, zaista. I da se desi isto ovako. Da, predivna. Dunja, šta imaš da pitaš? Ja, pa kako ja sad posle ovakve priče nešto da pitam, ali vraćam se u svoju ulogu psihologa. Ajde, da vidimo. Taj moment sad, kada je veza takva da je na daljinu, to ima ili dva scenarija. Ili se prekine, ili jedna osoba pređe da živi kod druge, što se naravno, hvala Bogu, i desilo sa vama. I sad taj moment, kad ste vi seli kao, ok, šta ćemo da radimo, kako je to izgledao? Jer ipak je to velika žrtva za onog partnera koji treba da ostavi ceo svoj život iza sebe. Kako je to izgledalo? Ne, nije bilo teško. Nije ti, stvarno? Ne, pošto ja sam, nije bilo prvi put da ja ostavim svoju kuću. Bila sam na fakultet, pa nekako sam se navikla više da budem van kuća nego kod kuće. Ali ovo je kao sad... Ali sad ovo je bilo definitivno. Ali mogu da kažem da nije bilo teško. Kad sam rekla moji roditelji, mog tata je otišao od kuću kad imao 19 godina. Moja mama je živjela na Kubi i otišla da živi sa mom tatom u Španiji. Onda nekako priča se ponovi. Onda nekako, ili to je bilo na porodicu, onda nije bilo toliko čudno ni teško, da kažemo. Ali naravno da ti je žao da ostavi... To je porodica, drugari, život. Ali mene je bilo lepo da dolazim ovde. Ja tamo nisam imala neki posao koje sam morala... Kako se kaže? Da sam bila bezna. Radila sam u hotel, u recepciju, najnormalnije. I onda, neću da kažem da nisam bila zadovoljna, ali nije mi bilo to cilj. Ja sam završila glumu. I onda sam, ok, glumila sam u Montevideo, možda ako dolazim u Srbije imam neke veće prilike. I probala sam i nisam pogrešila. Što se i desilo, da. Znači ti možeš stvari da se zahvališ njenim roditeljima, što je ono bilo ovo sasvim normalno i prirodno da se desi. I njenim roditeljima i njoj. Prosto mi, kada smo pričali da li bi bila obrnuta situacija, ja bih morao ozbiljno da razmislim.
ozbiljno, ali ja stvarno za taj potez, Jennifer, ne da skidam kapu, nego naklon do poda, da neko zbog ljubavi ostavi sve da, i dođe da. Kod nekog dečkića tamo na Voždovac da kao da živi, da ni to ne zna, mislim, šta će to toga se desi, nit da li ću ja sad nešto uspeti, ni da li će naša sad, jel da, i ljubav opet, nije ni samo do ljubavi, mnogo stvari treba isto da se poklopi, da bude to sve nekako kako trebaš, kažu, od ljubavi se ne živi, jel? Ali nekako to je živo, ako ne rizikuje, bolje da sam rizikovala i da sam provala, neko da budem u Tenerife da mislim, šta bi bilo, baš tako. A i mnogi druge žene bi posle nekog vremena ti rekao, eto, vidiš šta sam ja sve uradila za tebe, a ti meni tako. Jeste, ima i toga. Ja nekog gledam i da ona ne osjeti uopšte taj neki ili žal, ili meni je zna da mi bude jako teško, na primjer, kad ima mnogo obaveza i njoj se ide da vidi mamu i tatu, a nekad ne može da ide sama i onda ja šta ću gledam tu nešto da pomeram. Pritom, Tenerife nisu baš blizu. Mislim, stvarno, tako da treba isplanirati, to je ozbiljan put i ja znam da je ona vezana za svoju porodicu i stvarno mi neko da onako bude, mislim, žal, ali opet i ono veliko hvala što se neko sve ono zbog mene na jedan takav korak brecno da uradi. Jao, predivni ste. Hvala puno. Hvala, Dunja. Znaš da uvek pitan, trenutak najveće sreće, tuge, najlepša zora. E sad mi ovako recite, pošto sad zajedno, ti si već i bio i da malo odstupimo od te i praznični su dani i tako dalje. Trenutak najveće sreće sa Urošom. Kad smo se udali. Venčanje. Pa dobro, da, to je kao kruna. Da, to je kao kruna. To se desilo uskoro, jedva sam čekala taj moment. Bi mogla da kažem da to je taj moment. Da, sa Urošem bi reka to. Divno je kad imate tako neke lepe stvari da se dese u ovoj gomili nekih i loših vesti, i bolesti, i mislim umiranja. Božemo prosti, ja zadnjih godinu, dve, na više sahrana sam bio nego, mislim, tužno, ali je tako. Nego za ceo život. Bukvalno. I želim da to prestane, što kažu da se tužnih trenutaka ne sećamo, samo da se sećamo dobrih ljudi s kojima smo provodili dobro vreme. Ali ja moram da kažem da stvarno u zadnje vreme, evo, pored što smo naravno postali muž i žena svadbe, ja moram da kažem da moj brat je trudan i da ću ja da postanem stric. Jao, divno! Tako da je to meni stvarno u zadnje vreme jako lepo vest. I ja prosto ne mogu da verujem, to je moj mlađi brat. Inače, mi smo sa svojim suprugom, oni su se prošle godine uzeli i oni sad čekaju bebu i ja sam sad onako u šoku, ja ću budem čiča. Ću kvarim to dete malo da ga izvadim sve ovo. I to je nekako stvarno jedna lepa, srećna vest koja se desila u zadnje vreme. Bože zdravlje, mi ćemo ovaj kad dođe vreme. Ali eto, to nekako i prosto dok svi nisu ti testovi prošli, neko vi znate, ali onda ćutite, ne možda kaži sad prvi put da sam nekako javno rekao. I da, i lepo je, ne mogu da kažem. Tako da to jedva čekam. I pupu, samo da smo živi, zdravi, da se volimo, nek se rađaju deca, da budu lepe vest. A ostalo nekako ćemo da prebrodimo. Što kažu, i gore stvari smo prebrodili u kafani. Ako mi to ne zabrane, a već su počeli. A nema vezi, tu ćemo se snaći. Za tugu neću da pitam, hoću da pitam redovno pitanje. Najlepša zora koju ste dočekali u životu, najlepša zora sa Urošem? Ne znamo šta znači zora. Don, kada izlazi sunce, da ti olakšam. Where is, for example, the sunset is beautiful, but when the sun goes up, where is the first dawn that we spend to wait for the morning, like in Maldivas? Ah, ali bukvalno, literalno. Pa Maldive. Tu smo imali tu želju da dočekamo i da vidimo prvo zalazak sunca, onda i izlazak sunca. Da, to je bilo lepo, ja sam plakala i baš je bilo lepo. To nikad nismo radili ni na Tenerife, baš smo čekali. Uvek ja zaspim nekako. Nikad ne uspemo da to radimo. Ne, prosto da. Čekam, ja volim, mislim, ja sam noćna ptica, ali kako krene gore sunce, meni samo odjedno ne mogu baš... Bukvalno na Maldive smo uspeli svog jet laga, da nema jet laga. Da, jet lag, da, i onda smo bili... Da, to je pomoglo da budemo na ovolike oči. Na 5-6-7 ujutru mi kao, šta ćemo sad? A recimo, se ponekad i posveđate? Da, posveđamo se. I ko ide za ovim drugim i govori, stano, ljubavi, nemoj da se ljutiš i to. Kako rešavate?
Uf, pa da ga je, dobro, izvini, nemoj se ljutiš, ajde, šta sad, ono, ajde, pa vidiš da se svađamo samo oko gluposti. Ne, ali zvarno samo se svađamo oko gluposti. Svarno oko nekih sitnica, ali to je okej. Mnogo ličimo, pa nemamo ništa ovako ozbiljno da se svađamo, ali uvek ima... Desi se. Mislim, ja sam to, ja to uvek kažem, ja Jenny zameram što je stvarno zna da bude nekad mnogo tvrdoglava. Priznajem grešku i tako to. A Jenny ima da je tvrdoglav. I onda se mi svađamo gluposti. Recimo, Jenny mene pita, kao, jesi video, ne znam, poklopac od kamere? Aha. Ja rekam, pa ne znam, jao, izgubio se. Rekao, nije se izgubio, znači to je tvoje, znači ti si ga ne stavila, izgubila. Pa nisam ja kriva, ako sam negde stavila, toga nema. Rekao, pa čekaj, sam ja onda kriva. Ako... Kaže, niko nije kriv, izgubilo pa se. Izgubilo se, upravo se. Jel da? Upravo se. I onda kaže, čekaj, ženo, stani. Upravo se, ne. Kako sad, ako to, ti to tim barataš i tu negde staviš, kako sad to... Pa ja mislim to, ja sam tela to da izgubila. Da ja sam to tela, onda bi rekla da ja sam kriva. Ne znam da li ima smisla. Ja rekao, ima ti u kolima slučajno napraviš uzor. Rekao, ti nisi htela, ali si napravila, ti si kriva. Ali to je drugačije. Nije to isto. Naravno. Prelazim na... Na druga pita. Ne, prelazim, ja sam sa mladine strane. Ajmo emisiju iz početka. Skitica. Divni Marinko Rokvić, to je tvoja pesma, pretpostavljam. Jeste, to je jedna od mojih omiljenih pesama. I to je pesma koju se nekako i ono ranije iz gimnazijskih dana voleo da slušam. I ta pesma me mnogo podsjećala na jedan period kada sam iz Lazarevca. Prelazim da živim u Beograd, krećem studiranja, završio sam treću godinu gimnazije, idem u veliki grad i se sećam da tako par puta kada sam sa društvom bio u kafani pre tog mog odlaska, da sedimo, da poručim ovu pesmu, svi jednako postanemo malo emotivni jer ih asocira na mene. Jer bukvalno ta kafana gde smo sedeli, moja zgrada je bila niz ulicu. U Lazarevcu, dole niz ulicu. I kao je moja kuća, živeo sam tu. Ja danas tu kad prođem, to više nije, mislim, naš stan. Prodali smo, ali i dalje. Imam tu neku knedlu i mnogo mi je draga pesma i mnogo je volim. Tako da uvek u kafani, bilo kog da sam raspoloženja, naručim ovu pesmu. Jeste da me možda asocira na, ajde, ne baš tužan period, ali eto taj period nekog odrastanja, rastanka, prelaska iz jednog manjeg grada u veći, emocije razne, tako da... Kada je mama prestala tebi i bratu da šalje kutije, folije, hrana, posudice? Pa nije nikad, zato što je mama živjela, mama iz Beograda. Mama je radila u Beogradu, mama je putovala za Lazarevac da radi, a tata je, pošto je živeo tad malu Lazarevcu, malu u Beogradu, on je putovao za Lazarevac, pa smo se sad svi nekako kad smo se ovde stacionirali, tata radi u školi, mama u Beogradu, mama radi isto u Beogradu, tako da u suštini te šerpice nam nije ona slala iz Lazarevca za Beograd, nego mi smo kad smo prešli ovde da živimo, počeli živimo sa roditeljima. Tako da jedino sad, malo kad ona nešto jako radim, pa Jenny ne stigne nešto da skuva, ona pošalje tako neki potažicu, cupice, malo gulaš, pasulj, čisto da. Ali nisam imao te momente da autobusom idem da nosim hranu, prosto se nije desilo tako, ali ne mišljam ništa nekakav prvo, ja to mi je ne to cool, skroz naravno. Ne, ja sam povezala Lazarevac Beograd. Deco, mnogo vam hvala. Bili ste divni gosti, predivni gosti. Za Stefane, skitnica, tumete, sve. To! Vidimo se još koji put. Tebe zovem samu kad budeš snimila neki divan CD. Hvala, hvala. A tebe čekamo uskoro. Bože zdravlje. Hvala. Poštovani gledalci, vidimo se naravne nedelje u 13:15. Sinoć kad sam prošao mojom starom ulicom, pred jednu sam kuću stao, skrio se pa zaplakao. Nek me ne vide, da mi ne ide. A kad me budu drugovi pijanoga vodili, pred tom kućom opet staću i sve glasa zapevaću. Nek vode me na sud i kažu da sam lud. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja draga, voleo sam nju. Ono je čovek neki što mi uze sve.
skitnice, čekajte me, ja nemam gde, ovo je moja kuća, živeo sam tu, ovo je moja draga, voleo sam nju. Ono je čovek neki što mi uze sve. Skitnice, čekajte me, ja nemam gde. Skitnice, čekajte me, ja nemam gde. Hvala. Od ovoga možete vikne. Što može. Sledeći put snimamo ja i ti emisiju u kafane, naručujemo ove pesme i onda mi pričaš zbog čega si u ovom trenutku imao suze u očima. Sad neću da te pitam. Dobro, dogovoreno. To je to. Hvala vam, predivnice. Znaš koliko ste dobri. Hvala. Hvala. Hvala ekipi. Poraženi. Hvala svima. Hvala. Hvala.